Dobroveče, dragi prijatelji, dobroveče, dragi gosti. Zamolio bih mog druga Fedora, tako je. My way, ako može u krug. Uvijek je lakše govoriti kad ima neki tepih ispod nego kad je sve nemo i tiho. Dragi prijatelji, dragi gosti, dragi predstavnici establishmenta i dragi Pinkovci, naravno. Fedore, šta je sa tim našim Fly Me to the Moon? Da, da, krenuje. Krenuje malo pre nego sam ja promašio pesmu, to se dešava. Nema veze. Uglavnom, hvala vam svima što ste došli danas. Je za nas veliki dan, jubilej, 25 godina, četvrt veka. I mi smo to obeležili kao Golden Age, kao period koji je za nas, ja pretpostavljam, zlatan, zato smo i nazvali ga Golden Age i vidim da ste neki od vas po neki zlatan detalj danas doneli. I ja sam evo stavio, zapravo stavili su mi minđušu zlatnu koju ne mogu više da skinem. A kada me jedan prijatelj pitao malo pre, je li od kad ti nosiš minđuše? Ja mu rekao, od kad mi je Milica našla na zadnjem sedištu. Šalim se. To mi je Milica dala minđušu da stavim da bi ja imao neki zlatan detalj. Ali sve jedno, 25 godina za nekog ko je normalan, to znači da je odrastao, to znači da je zreo. Osim za nas u Pinku i za Pink kao kompaniju. Mi smo nekako još uvek u tinejdžerskom dobu i ne damo se tako lako. Jedni druge u Pinku sprečavamo da odrastu i sprečavamo da izađu iz tinejdžerskog perioda. I to je, mislim, možda i najveća snaga Pinka. Pinku niko ne stari, bar ne duhom i umom. A ovo sad, da li smo malo stariji svi za kojih 25 godina, to nije mnogo ni značajno. Ali sve jedno, jedna stvar je mnogo važna. Već od sutra će svih 25 godina za nas biti istorija, biti prošlost. I ono što je važno, to je ono na što sam uvek ukazivao. Svaki sledeći dan je nova šansa i to je budućnost. I brinut ćemo o tome da se ne obaziremo na prošlost, bez obzira da li nosi lepa iskustva, da li nosi pozitivne emocije, a nosi previše dobrih emocija. Za ovih 25 godina mnogo svega, i uspona, i padova, i dobrih, i loših stvari, ali i mnogo ljubavi, mnogo brakova, mnogo dece se rodilo na Pinku. Tako da, sve zajedno, mnogo lep period. Ali se nećemo na njega obazirati. A kad spomenu dečicu, samo da pozdravim moje prijatelje iz Večanske i ostalih domova koji su ovde večera sa nama i molim vas jedan aplauz za njih. U svakom slučaju, malo pre rekoh, sutra je novi dan i samo napred i samo budućnost. Prošlost sutra zaključavamo, pa makar i lepe stvari. Želim vam večera da se lepo provedete, da ostanemo do jutra, jer je, čini mi se, program odličan, bit će tu 3-4 koncerta. Ja sam sa ovim našim brazilskim izgračicama prvi na redu. A sada molim samo za još jedan song dok se ja pripremim gore na mom setu. Ako je moguće, jedan My Way za jednog mog dobrog prijatelja, to je njegova, a i moja pesma. Tako da bih zamolio samo dok se ja pripremam My Way. A vama svima želim da se dobro provedemo, da se ludo provedemo i živeli.